Cijene su iste kao i prošle godine, jeste malo poskupljalo gorivo, ali nešto moramo da radimo. Od penzije ne može, sin ne radi nigde, onda jednostavno bavi se nečim čime možeš. I od danas do sutra da preživimo, lepo imamo stan, imam unuka, imam sina, imam za koga da živim, za koga da radim, za koga da prodajem i sve. Kažete mi, gde ste radili? Radila sam 77. i 78. godine u ambulanti Rajkiće na Rogozni. Nisam još završila školu i uzela diplomu, oni su me već zvali na posao. Ali to su bile te godine. A što te godine? Mnogi to kažu te godine. Pa te godine nije posebne, zato što nije bilo toliko kadara, nije bilo toliko škola. Imali smo i neko poštovanje i učenje i prema roditeljima i obaveze i da uradiš i da umesiš i sve i u školu da stigneš i na posao da ideš i da budeš vredan i vaspitan. Ja sad u mojim godinama... Ove dve po 300, jel? 300, da. Kad sretnem doktora, ja se poklonim, ako sednem ja ustanem. To je stari kov poštovanja. Gospodine, šta ćete vi da kupite? Kažite mi. Eno je policija sa mnom, pa ona šta kupi. A koja policija? Supruga. A zašto tako kažete? Pa pitaj drugi. Vi samo posmatrate i slušate, jel? I dajem pare. To nije policija. E, ono najvažnije, dajte pare. Ja zaradim, ja dajem. To nije policija, to je glavna pratnja. Jeste, majka. Čuli ste prodavca šta kaže, glavna pratnja. Znaš ti šta je policija? Ja ove sa crvenim volim. Ja znam šta je pravo policija, nemam posla s njim. Pa dok. Evo da pitamo i vašu suprugu. Gospodje, šta ste vi kupili? Evo ove bombonjice za ukusakcije. Još nismo kupili. Volite cveće, ali tako? Volim cveće, volim. Jao, srce moje. Ovo je vaša unuka? Jeste, da poklonim. Sina unuka. Neće. Jeste. Jel često do... Dobro. Lepo, srećno. A ovo će baba njoj da poklana. Hvala. Evo, baba njoj poklana. Zavući se, lepo, hvala. Cvet od srca, jer ja imam unuka takvog. I da si bi živa i zdrava. I da budeš srećna i da cvetaš kao ta ruža što će. A kažete mi, volite često da dođete ovde na kabasu pijecu? Volim, stvarno. Nekako se lepo razgovara sa ovim prodavcima. Jes, jes. Odaberi mi šest ovih. Ljudi, hvala vam i srećno. Hvala i vama, prijatno. Sve najlepše želimo vam.